Ispričat ću vam jednu priču. Živa istina. Sad ćete da vidite, desilo se pre ko zna koliko vekova. Ali nevjerovatna stvar. Zove se Zlatna jabuka i 9 paunica. Pazi ovako. Bio je jedan car, pa imao 3 sina i pred svojim dvorcem zlatnu jabuku, koja za jednu noć i procveta, i sazri, i neko je obere. Pazite, za jednu noć. I nikako se nije moglo doznati ko. Jednom stane car da se razgovara sa svojim sinovima, pa kaže, pa kud se to deva rod s naše jabuke, ljudi moji? Na to će reći najstariji sin. Ja ću noćas čuvati jabuku, da vidim ko je to bere. I kad se smrkne, on ode pod jabuku, pa legne pod njom da je čuva. Ali kad jabuke već počnu da zriju, on zaspi, pa kad se u zoru probudi, a jabuka obrana. Onda on ode k svome ocu i kaže mu sve kako je bilo. Tada se ponudi i drugi sin da čuva jabuku. Ali i on prođe kao i ovaj prvi. Zaspi pod jabukom, dok je on spavao, neko obere jabuku, ovaj se u zoru probudi, a jabuka obrana. Sad dođe red na najmlađeg sina da i on čuva jabuku. On šta će, ode pod jabuku, dođe tamo, namesti krevet pod njom i legne onda spava. Kad bude ispred ponoći, on se probudi i pogleda na jabuku. A jabuka već počela da zri. Sav se dvor sjaji od nje, jer je to zlatna jabuka. U taj čas doleti 9 zlatnih paunica. 8 dođu na jabuku, a 9 dođe njemu u krevet. I kako ona dođe kod njega na krevet, stvori se devojka da je nije bilo lepše u svemu carstvu. Tako su se njih dvoje grlili i ljubili do posle ponoći. Pa onda devojka ustane i zahvali mu na jabukama, a on je stane moliti da mu ostavi barem jednu jabuku. I ona mu ostavi 2. Jednu njemu, a drugu da odnese svome ocu. Devojka se potom opet pretvori u paunicu i odleti sa ostalima. Kad ujutru dan osvane, ustane carev sin pa odnese ocu one obe jabuke. Ocu to bude vrlo milo i pohvali najmlađeg sina. Kad bude opet uveče, najmlađi carev sin opet se namesti kao i pre da čuva jabuku. I sačuva je opet onako. I sutradan opet donese ocu 2 zlatne jabuke. Pošto je tako nekoliko noći on jednako radio i ocu donosio jabuke, braća postanu ljubomorna na njega. Što oni nisu mogli sačuvati jabuke, a on je svaku noć sačuva. U tome se još nađe nekakva prokleta babetina koja im obeća da će uhvatiti i doznati kako on jabuku sačuva. Kad bude uveče, ta se baba prikrade pod jabuku, pa se podvuče pod krevet i onda se pritaji. Posle dođe i najmlađi carev sin, pa on legne kao i pre. Kad bude oko ponoći, ale to ti 9 paunica. 8 dođu na jabuku, 9 njemu u krevet, pa se pretvori u prelepu devojku. Onda baba polagano uzme devojčinu pletenicu, jer ova imala dugačku kosu, razumije? Devojčinu pletenicu koja je visila niz krevet, pa je odseče. A devojka odmah džipi iz kreveta, stvori se paunica pa poleti. A ostale paunice sa jabuke jednako za njom. I tako ih nestane. Onda džipi carev sin pa poviče, šta je to? Kad tamo, ali baba pod krevetom. On zgrabi babu pa izvuče ispod kreveta i sutradan zapovedi da ju ubiju. Paunice više ne dođu na jabuku i zato je carev sin jednako tužio i plakao i najposle naumi da ide u svet da traži svoju paunicu. I da se ne vraća kući dok je ne nađe. Bio se zaljubio, boga mi, znaš. Pa onda on ode k ocu i kaže mu šta je naumio. Otac ga stane odvraćati, govori mu da se mane toga, nego će mu on naći drugu devojku koju god hoće u svemu carstvu, ali sve je bilo uzalud. On se spremi i još s jednim slugom pođe u svet da traži svoju paunicu. Idući tako zadugo po svetu, dođe jedanput na jedno jezero i onda nađe jedne velike i bogate dvore. Znaš koliki dvorci ogromni. I u njima jednu babu caricu i jednu devojku babinu kćer. Pa zapita on babu. Za Boga, bako, da li možda ti nešto znaš za 9 zlatnih paunica? A baba mu stane kazivati. Moj sinko, znam ja za njih. One dolaze svako popodne ovdje na ovo jezero te se kupaju. Nego se ti prođi, paunica. Evo ti moja kćer, vidi kako je krasna i toliko blago ću ti dati, sve će tebi ostati. Ali on, jedva čekajući da vidi paunice, nije hteo ni da sluša šta baba govori za svoju kćer. Kad bude ujutru, carev sin ustane i on se spremi i pravo na jezero da čeka paunice. A baba potkupi slugu njegova i da mu jedan meščić kojim se vatra piri. To vam je, deco, meh, a meh vam je provodnik za vazduh. I onda ti ovako kad uradiš to, razumeš, onda on tamo izbacuje vazduh. I onda kad su ljudi palili vatru, onda oni su imali taj meh i onda nekad davno, kad nije bilo elektrike
meke, razumete, onda oni ovako s onim mehom fu, fu, fu i onda se vatra razgori, razumeš? Tako to ona njemu da taj meščić, znaš, kojim se vatra piri pa mu reče, vidiš ti ovaj meščić, kad iziđete na jezero, a ti mu krišom samo malo duni zavrat ovim mehom, pa će zaspati te se neće moći s paunicama razgovarati. Nesretni sluga tako i učini. Kad iziđu na jezero, on nađe zgodu pa svome gospodaru dune onim mehčićem za vrat. Razumeš? A on siroma odmah zaspi ko mrtav. Tek što on zaspi, ali eto ti 9 paunica. Kad dođu, 8 odu na jezero, a 9 njemu dođe na konja, pa ga stane grliti i ljubiti. Ustaj hrano, ustaj srce, ustaj dušo. A on ništa ne zna, kao da je mrtav. Paunice, pošto se okupaju, odlete sve zajedno. Onda se on odmah probudi pa zapita slugu šta je, jesu li dolazile? A sluga odgovori da su dolazile i kako su 8 otišla na jezero, a 9 njemu došla na konja i kako ga je grlila i budila. Carev sin siroma čujući to hoće da se ubije. Vidi, kad bude drugi dan ujutro, on se opet onako spremi sa slugom, sedne na konja pa sve pored jezera onako šeta. Sluga opet nađe zgodu te mu dune onim meščićem za vrat, on odmah jadan zaspi ko mrtav. Tek što on zaspi, ali eto ti 9 paunica. 8 odu na jezero, a 9 njemu dođe na konja, pa ga stane grliti i buditi. Ustaj hrano, ustaj srce, ustaj dušo. Ma ništa ne pomaže, on spava kao mrtav. Onda ona reče sluzi, kaži gospodaru svome, još sutra može nas ovdje dočekati, pa nas više nikada ovdje neće vidjeti. I tako one opet odlete. Tek što one odlete, probudi se carev sin, pa pita slugu, jesu li dolazile? A sluga im odgovori, jesu i poručile su ti da ih još i sutra možeš ovdje dočekati, pa više nikada ovdje neće doći. On siroma kad to čuje, ne zna šta će od sebe da radi. Sve čupa kosu s glave od muke i žalosti, a zaljubio se jadan. Kad treći dan osvane, on se opet onako fino spremi na jezero, sedne na konja, pa sve pokraj jezera, ali nije hteo da šeta, nego se onako stane, kako bi rekao, trčati da ne bi zaspao, znate. Ali opet sluga nekako nađe zgodu, zamisli mufljuza, te mu dune iz meščića za vrat, a on odmah padne i zaspi. Tek što on zaspi, ali eto ti 9 paunica. Kad dođu, 8 odu na jezero, a 9 dođe opet kod njega pa ga stane buditi i grliti. Ustaj hrano, ustaj srce, ustaj dušo. Ma ništa ne pomaže, ovaj spava ko mrtav, razumeš? Onda kaže paunica sluzi, kad ti ustane gospodar, kaži mu neka smakne gornji klin na donji, pa će me onda naći. Šta je to značilo, deco moja, Bog te pita, ali sad ćemo da vidimo. One onda odlete, sve paunice. Kako one odlete, a carev sin se probudi, pa zapita slugu, jesu li dolazile? Sluga odgovori, dolazile su, ali ona što je bila kod tebe rekla mi je da ti kažem, da smakneš gornji klin na donji, pa ćeš je onda naći. Kako on to čuje, istrgne sablju i odseče sluzi glavu. Izgleda, deco, da je on to shvatio gornji klin na donji, znači gornji na donji, znači da glava padne dole. Viš kako su ta vremena bila luda, Bog te tvoj. Posle toga počne sam putovati po svetu i tako putujući zadugo dođe u jednu planinu. I onda zanoći u jednog pustinika. A pustinik vam je, deco, to je jedan čovjek koji sam tako živi po planini ili u nekim brdima i on nikakvog kontakta nema sa drugim ljudima, nego tako sam jednostavno živi, jede šta ubere ili šta ulovi i to su takvi, da kažemo, pustinici ili pustinjaci. Pa ga zapita, ne bi li mu znao kazati što za 9 zlatnih paunica. A ovaj pustinjak mu odgovori, moj sinko, srećan si, sam te Bog uputio kuda treba. Odavde nema do njih više od pol dana hoda. Samo valja pravo da ideš, pa ćeš naći jedne velike vratnice, velika vrata. Kad prođeš kroz ta vrata, drži desno, pa ćeš doći upravo u njihov grad. Tamo su njihovi dvori. Kad ujutro svane, carev sin ustane, on se spremi, zahvali se pustinjaku, pa pođe kako mu je kazao. I tako putujući naiđe na velika vrata. I prošavši ih, odmah on krene desno, kako mu je ovaj rekao. I tako oko podne ugleda grad gde se beli. I vrlo se obraduje. Kad uđe u grad, on upita za dvor zlatnih paunica. Kad dođe na vrata od dvora, tamo ga zaustavi stražar i zapita ga ko je i otkuda je. Pa pošto se on kaže ko je i otkuda je, oni krenu da jave to carici. A ona, kako čuje, kao bez duše dotrči pred njega onako kao devojka. Pa uzevši ga za ruku, odvede ga u dvore. Tu bude velika radost i posle nekoliko dana venčaju se njih dvoje. I on ostane živeti tamo kod nje. Posle nekog vremena pođe carica u šetnju, a carev sin ostane u dvorcu.
Carica mu po polasku da ključeve od 12 podruma, pa mu reče: u sve podrume možeš ići, ali u 12. ne ide nipošto. Niti ga otvaraj, ne šali se glavom. I ona ode. Carev sin ostane sam u dvoru, oženio je svoju princezu Paunicu, bio je vrlo veseo, srećan, toliko je muke prošao, a sad je sa njom. Znate, deco, kad je ljubav u pitanju, onda ljudi su spremni da urade nevjerovatna herojska dela. I tako je naš carev sin. Međutim, on sada razmišlja, šta bi to bilo u tom 12. podrumu? Pa onda stane otvarati podrume sve redom. Kad dođe do 12. podruma, nije najpre hteo da otvara, razumeš? Ali ga opet stane kopati, šta bi to bilo u tom podrumu? Pa najposle otvori 12. podrum. Kad tamo, ali na sred podruma jedno veliko bure sa gvozdenim obručima onako. Pa iz njega čuje se glas. Za Boga, brate, molim te, umre od žeđi. Daj mi čašu vode. Carev sin uzme čašu vode pa uspe u bure. Ali kako je on uspe, odmah pukne onaj jedan obruč. Zatim opet izađe glas iz bureta. Za Boga, brate, umre od žeđi. Daj mi još jednu čašu vode. Carev sin opet uspe čašu vode u ono bure, a na buretu pukne još jedan obruč. Po treći put iziđe glas iz bureta. Za Boga, brate, umre od žeđi. Daj mi još jednu čašu vode. Carev sin uspe još jednu čašu vode, njemu žao da ovaj dole žedan bude. On uspe, pukne obruč i treći. I onda se bure raspadne, a zmaj izleti iz njega. Pa na putu, kako je izleteo, uhvati caricu i ponese. Posle dođu sluškinje i kažu carevom sinu šta je i kako je, a on siromak, o žalosti nije znao šta će da radi. I najposle on naumi opet da ide u svet da je traži. I tako krene on. I putujući po svetu zadugo, dođe na jednu vodu, pa idući pokraj one vode, opazi u jednoj lokvi malu ribicu gde se praćaka. Ribica kad vidi carevog sina, stane mu se moliti. Pobogu da si mi brat, baci me u vodu. Ja ću tebi jednom trebati. Samo uzmi od mene ovu jednu ljusku. Pa kad ti zatrebam, samo je malo protrljaj ovako. Carev sin onako uzme ribicu, uzme od nje jednu ljusku, pa ribicu baci u vodu, a ljusku zavije u maramu. I on je stavi u džepić. Posle nekog vremena idući tako po svetu, nađe lisicu gde se uhvatila u gvožđa. Znate, deco, ljudi kad hoće da ulove divlje životinje, oni to rade jako surovo. I onda oni stave gvožđa. To vam je kao neka zamka ovako sa šiljcima. I onda kad lija jadna dođe, ona zgazi na to i ono je priklješti. Tako da, deco, nikada to nemojte da radite. Zato što nema ništa lepše na svetu od slobode. A kad nekom uzmete slobodu, liji, vuku, medi, bilo kome, onda nekako izgubite i svoju slobodu. I to ne valja. Svakom treba slobodu dati. E tako je mislio i ovaj carev sin. Razumeš? Jer on je došao do velisice. Ona je gvožđa uhvatila. Nju to boli. Ona kaže, pobogu da si mi brat, pusti me iz ovih gvožđa, iz ove zamke. Ja ću ti nekad trebati. Samo uzmi od mene jednu dlaku, pa kad ti zatrebam, samo je malo protrljaj. On oslobodi liju, uzme dlaku, stavi je u maramu, u džepić i on krene dalje. I opet tako idući preko jedne planine, nađe vuka gde se uvati u gvožđa isto. I vuk kad ga vidi kaže mu, pobogu, brate, oslobodi me iz ove zamke, a ja ću tebi nekada zatrebati. A kad ti zatrebam, ti sad uzmi od mene jednu dlaku, pa je samo malo protrljaj i ja ću odmah doći da ti pomognem. On uzme dlaku od kurjaka, pa ga pusti. Iza toga carev sin, opet dugo putujući, srete jednog čoveka pa ga zapita. Ali vrlo oprezno. Za Boga, brate, da nisi možda čuo kako od koga, gde su dvori zmaja cara? Ovaj ga čovek lepo uputi i kaže mu i vreme u koje valja da je tamo. Onda mu carev sin zahvali, pa on pođe napred. I tako jedva tumarao tamo, vamo, od nemila do nedraga, dođe u grad Zmajev. Nekada, draga deco, nisi mogao tako lako da nađeš Zmajev grad ko danas. Danas samo ukucaš i nađeš ga. A nekad nije bilo to moguće, razumeš? Kad uđe u Zmajeve dvore, nađe svoju ljubu, svoju ženu i oboje se vrlo obraduju kad se sastanu, pa se onda počnu razgovarati šta će sad, kako će da se izbave. I oni se na posledku dogovore da beže. Brže bolje, spreme se za put, sednu na konje pa beže. Kako oni umaknu iz dvora, a zmaj na konju dođe. Kad uđe u dvora, carice nema, onda on stane govoriti svome konju. Šta ćemo sad? Ili ćemo jesti i piti, ili ćemo terati. Konj mu odgovori, jedi, pi, stićemo ih. Ne staraj se, ne brini se. Kad zmaje ruča, onda sedne on na konja pa teraj za njima. I za ti ili čas ih stigne. Kako ih stigne, caricu otme od carevog sina pa mu reče, ti, idi s Bogom.
Sad ti opraštam za ono što si mi u podrumu dao vode. Ali se više ne vraćaj ovamo ako ti je život mio. Što? On siroma, šta će, pođe malo, ali ne može srcu da odoli. Mnogo voli svoju ženu. Vrati se on nazad, pa sutradan opet u Zmajev dvor i nađe caricu, a ona sedi sama u dvorcu i suzer oni i ona. Kad se nanovo oni videše i sastaše, počeše opet da pričaju o tome kako bi pobegli. Onda reče carev sin njojzi: kad dođe Zmaj, pitaj ti njega gde je dobio onoga konja, pa ćeš mi kazati gde ga je dobio, da i ja tražim onakvoga, ne bi li mu kako utekne. I on onda ode iz dvora. Kad Zmaj dođe kući, onda mova se žena stane umiljavati, previjati oko njega i tako sa njim svašta razgovarati, znaš, jer ona hoće da dozna, razumeš? Pa mu najposle reče: ala imaš brza konja, gde ga dobi tako ti Boga? A on je odgovori: gde sam ga dobio, onda ne može svaka dobiti. U toj i toj planini ima jedna baba, pa ima 12 konja, da ne znaš koji je od koga lepši. A ima jedan u budžaku konj kao da je gubav, tako se čini, ali on je najbolji. On je brat moga konja. Njega ko dobije, može u nebesa ići. Ali ko hoće da dobije od babe konja, on mora babu da služi 3 dana. Pazite ovo, baba ima jednu kobilu i jedno ždrebe, pa tu kobilu i ždrebe valja sačuvati 3 noći. I ko za 3 noći sačuva kobilu i ždrebe, baba mu da konja da bira kojega on hoće. A ko se u babe najmi da služi kod nje, pa za 3 dana ne sačuva kobilu i ždrebe, on je izgubio glavu. Sutra dan kad Zmaj otide od kuće, carev sin dođe, pa ona kaže sve šta je ona čula Zmaja. Onda on, šta će kukavac jadni, onda on otide pravu u onu planinu k babi. I došavši k toj babi, reče joj: pomoz Bog, bako. A ona mu prihvati Boga, Boga mi, pa kaže: Bog ti pomogo, sinko, u koje je dobro. On joj reče: ja bih rado u tebe da služim. Onda mu baba reče: dobro, sinko, dobro. Za 3 dana, ako mi sačuvaš kobilu, daću ti konja koga god hoćeš. A ako ne sačuvaš, uzet ću ti glavu. Pa ga onda izvede na sred dvorca svoga, pa baba ima dvor, bogata baba, oko kojega je bio sve onako kolac do koca. Znate, i na svakom kocu ljudska glava, ma strah da te uhvati. Samo na jednom nije bila. I ovaj kolac je jednako vikao, pa kolac viče: daj baba glavu, daj baba glavu. Tad, draga deco, postojale su drva koja pričaju. Inače šuma priča, to da znate, samo su vremenom izgubili moć govora. Ali svako drvo je živo, verujte mi, i ima duha isto koliko i čovjek. Tad u tim vremenima kolac viče: daj baba glavu. Baba mu ovo sve pokaže, pa mu kaže: vidiš, ovi su svi bili u mene u najmu, pa nisu mogli kobile sačuvati. Ali se carev sin od toga ne poplaši, nego ostane on kod babe da služi. Kad bude uveče, usedne on na kobilu, pa u polje, a ždrebe trči uz kobilu. Tako je sedeo na kobili jednako, a kad bude oko ponoći, on zadrema jadan na kobili i zaspi. A kad se probudi, a on opkoračio nekakvu kladu, pa sedi na njoj i drži ular u rukama. Kad to vidi, prepadne se, pa skoči da traži kobilu. I tako tražeći je jadan, udari na nekakvu vodu dođe. Kad je vidi, onda se seti one ribice što je iz lokve u vodu bacio, znate. Pa izvadi iz marame onu njezinu ljusku. Pa on protre onu ljusku od ribice, onako, razumeš. A ribica mu jedanput se javi iz vode: šta je, popratime? A on odgovori: utekla mi babina kobila, pa ne znam gde je. A ribica mu reče: pa evo je među nama, stvorila se riba, a ždrebe ribić. Nego udri ularom po vodi i reci: dura babina kobila. Razumeš? Sad, on šta će, razumeš? Samo da vam kažem, deco, to nije ribić u kajmaku, da znate, se ne jede. To je mala riba. Da kažemo riba, ribac, ribičica, riboza ili tako dalje. Znači ribić mali. Što znači sin od ribe, da ne kažemo. Jeli? I ovaj kaže: kako da kažem? Ona kaže: dura babina kobila. Onda on udari ularem po vodi i kaže: dura babina kobila. Dura babina kobila, razumeš? Kad je on to uradio, stvarno desi se čudo. Kobila kao što je bila iziđe sa ždrebetom na obalu. Onda je on fino zaulari, uzjaše kobilu, pa kući, a ždrebe uz kobilu. Kad se on vrati kući, a baba vidi da je on doveo i kobilu i ždrebe, razumeš? Ona njemu fino da, carevom sinu, da jede, kobilu uvede u štalu, pa joj kaže: sram te bilo, kaže. Sram te bilo, i počeo da je udara nekim prutem. Što se nisi pretvorila u ribe? Što se nisi pretvorila u ribe? Kaže ova kobila: ma jesam. Ja sam se pretvorila u ribu, a ždrebe u ribić, ali su njemu ribe prijatelji, pa su njemu rekle da sam to ja. Onda opet baba: a ti sutra u lisice da se pretvoriš. Kad bude pred noć, a on opet sede na kobilu pa u polje, a ždrebe trči uz kobilu. Tako je on sedeo na kobili, a kad bude oko ponoći, on zadrema jadan. Šta će? On zadremo, zaspo.
Kad se probudio, a on opkoračio neku kladu pa sedi na njoj i drži ular u rukama. Kad to vidi, prepadne se, pa skoči da traži kobilu. Ali mu odmah padne na pamet šta je baba kobili govorila, razumeš? Čuje da je rekla da se ona pretvori u lisicu, a on se sjetio one lisice koju je spasio. Razumijete, decu, zašto je važno spašavati životinje? On onda uzme onu dlaku koju mu lisica dala i on je malo protrlja onako, razumeš, a lisica odjednom dođe kod njega i kaže, šta je, pobratime? A on kaže, utekla mi babina kobila, pa ne znam gde je. A lisica mu odgovori, pa evo je među nama lisicama, stvorila se lisica Ždrebe Lisičić. Nego udri ularom o zemlju pa reci, dura babina kobila. Onda udari on ularom o zemlju, razumeš, odmah. Znataš, on ne može da isčeka. Kaže, dura babina kobila. A kobila postane kobila kao što je bila. I on ništa, fino, on uzme kobilu, opa bato, sedne na nju, Ždrebe pored nje i on ode kući. Razumeš? Kad dođe kući, baba mu iznese ručak, a kobilu odmah uvede u konjušnicu, pa sve žaračem, govoreći ovako. Ma što se nisi pretvorila u lisice? A ona odgovori, bila sam u lisicama, ali njemu su lisice prijatelji, pa su rekli da sam to ja. Onda opet baba, sutra da se pretvoriš u kurjake, u vukove. Deco, kurjak i vuk isto je, da znate. Kad bude pred noć, carev sin onako sedne na kobilu, pa ide u polje, a Ždrebe trči uz kobilu. I tako je sedeo na kobili, on tako, razumeš, kad bude oko ponoći, on opet, šta će zadrema, razumeš, on se onako pre ne vidi, sedi na nekom panju, a drži ular. A ova se pretvorila, razumeš, u nešto i nema je. Sad se on seti, nema kobile i Ždrebeta opet, razumeš. On se seti onog vuka koga je spasio. On uzme vučeću u dlaku, razumeš, ovako lepo protrlja, kada je toga vuk, kaže, šta je, pobratime? A on mu reče, utekla mi babina kobila, pa ne znam gde je. A kurjak mu reče, pa evo je među nama, stvorila se kurjačica, a Ždrebe kurjačić. Nego udri ularom o zemlju pa reci, dura babina kobila, dura babina kobila. On odmah udari ularom o zemlju govoreći, dura babina kobila. A kobila postane kobila kao što je bila, a Ždrebe kao što je bila. Onda carev sin zaulari i uzješe pa kući. A Ždrebe sve onako uz kobilu. Kad dođe on kući, baba mu da ručak, a kobilu uvede u konjušnicu, pa sve onako udara, pa kaže, što se nisi pretvorila u vukove? A kobila je odgovorila, bila sam ja sa vukovima, ali njemu su vukovi prijatelji, pa me pokazaše. Onda baba iziđe napolje, a carev sin joj reče, baba, ja sam tebe služio pošteno, sad mi daj šta smo pogodili. Baba mu odgovori, Sinko, šta je pogođeno, pogođeno je. Ono valja i da bude. Eto, od 12 konja biraj kojega hoćeš. A on reče babi, šta ću birati? Daj mi onoga iz budžaka, onoga gubavog. Za mene ovi ostali nisu lepi. Seti se, carev sin, šta je zmaj govori? Onda ga baba stane odvraćati. Pa kako bi ti uzeo ono gubavo kod takvih krasnih konja? Pa nemoj. Ali on jednak ostane pri svome. Daj ti meni koga ja hoću, tako je pogođeno. Baba, ne imajući kud kamo, da mu gubavog konja. A on se onda s njom oprosti, pa pođe vodeći konje na ular. Kad ga odvede u jednu šumu, on ga lepo opere, uredi, razumeš? A konj sine, kao da mu je zlatna dlaka. Onda on sedne na njega, pa ga potrči onako malo da vidi koliko je brzo. A ovaj poleti baš ko tica. I za tili čas ga donese pred zmajeve dvore. Carev sin, kad uđe unutra, odmah reče carici, spremaj se što brže. I oni se tako brzo spreme, oni sednu na onog konja i onda krenu putovati. Posle malo kad zmaj dođe i vidi da carice nema, rekne svom konju, šta ćemo sad? Ili ćemo jesti i piti, ili ćemo da teramo. Konj mu kaže, slušaj druže, jeo, ne jeo, pio, ne pio, tero, ne tero, nećeš ga stići. Kad to zmaj čuje, on odmah sjedne na konja pa poteraj za njima. A njih dvoje, kad opaze za sobom zmaja gde ih tera, prepadnu se pa stanu nagoniti konje da brže trči. Ali im konj odgovori, ne bojte se, ne treba bežati. Kad jedanput, ali zmaj ih već onako da ih stigne, onda konj pod zmajem poviče konju koji je bio pod carevim sinom. Za Boga, brate, pričekaj me, hoću da crknem tebe vijajući. A ovaj im odgovori, a što si ti lud, te nosiš tu valu? Razumeš, na leđima. Nego ti zbaci tog zmaja sa sebe, nek udari o kamen, a ti hajde sa mnom. Kad to čuje konj pod zmajem, on mahne glavom i svom snagom, a nogama onako se potpetlja, razumeš, pa zmaja o kamen. Zmaj sav prsne kolubenica. Onda carica sedne na ovoga drugoga konja i tako svi zajedno odu sretno u njezino carstvo i onda ostanu carujući do svoga veka. Deco moje, neverovatno. Tako sam se bio uplašio ko će li on da vrati svoju ljubav i evo vidite. Ko u bajke veruje, njemu se sve ostvaruje.
Znate li vi priču o dva novca? Vidi ovo. Pazite šta se desilo. Bio nekakav siroma čovek koji se svakojako tako trudio nešto da zaradi i da prevari nekoga, razumeš? Pa najposle nabere vreću mahovine i metnuvši odozgo malo vune, on ponese na vašar da proda sve mesto vune s vrećom zajedno. Idući tako na vašar, sastane se s jednim čovekom koji isto tako poneo na vašar vreću šišarki da proda umesto oraha. Dole stavio šišarke, a gore malo oraha, pa mislio da će tako da prevari ljude. Svataš. Pošto na pitanje šta ko ima u vreći, jedan odgovori da nosi na vašar orahe, a drugi vunu, navale obojica jedan drugom da to prodaju onako na putu. Onaj što je imao mahovinu, dokazujući da je skuplja vuna od oraha, zaište da mu da ovaj malo više para. Ali kad vidi da onaj što je imao šišarke ne da ništa više, nego hoće onako da pazari kako je bilo, on pomisli da su bolji orasi nego mahovina. I tako posle dugoga cenjkanja pogode se da onaj što je imao šišarke da onom drugom 2 novca preko cene. Ali nije ih imao kod sebe, nego mu ih ostane dužan. I kao da što bolje oni to ugovore i da ovaj to potvrdi da će ta 2 novca da vrati, oni se i pobratime. Promenivši sad vreće, pobegne jedan na jednu, a drugi na drugu stranu, misleći svaki da je ovog drugog prevario. A kad dođu oni svojoj kući, izruče ono iz onih vreća, onda vide da su prevarili jedan drugog. Posle nekog vremena, onaj što je imao mahovinu krene da traži svoga pobratima da uzme ona 2 novca što mu on duguje. I našavši ga u jednom selu kod popa u najmu, kaže mu: "A, kaže, ti pobratime, prevari mene." Kaže: "Pobratime, i ti si mene." Potom onaj traži da mu ovaj da novce, razumeš, govoreći da ono valja platiti šta je obećano, razumeš, i pobratimstvo potvrđeno i šta ja znam. I ovaj pristane da valja platiti, ali se stane izgovarati da nema 2 novca, nego veli: "U moga popa za kućom ima velika jama u zemlji u koju on često silazi. I po svoj prilici bit će u njoj novaca ili kakvih drugih skupocenih stvari. Nego ajde, kaže, ti doveče spusti mene u jamu, pa kad ja uzmem iz te jame šta ima, onda ćemo mi dobit podeliti i ja ću ti platiti 2 novca." Ovaj na to pristane. Kad bude uveče, popov najamnik nađe vreću i uže, pa otišavši s pobratimom nad jamu, uđe u vreću i pobratim ga sveže, razumeš, i spusti ga u jamu. Kad ovaj dole iziđe iz vreće po jami, tuc tamo, vamo, puc, muc, tuc, turuc, ne nađe ništa, samo žito. I pomisli u sebi: "Ako ja pobratimu sad kažem da nema ništa, on može otići i mene u jamu ostaviti. Pa šta ću sutra, ako me pop nađe u jamu?" Pa on opet uđe u vreću. Dobro se sveže užem, pa poviče: "Pobratime, vuci vreću, puna je svačega." Vukući pobratim vreću, pomisli u sebi: "Šta da ja ovo delim s pobratim? Bolje da ja ovo nosim sam, a on neka gleda kako će izići iz jame." Pa uprti vreću na leđa i pobegne preko sela. A za njim mnogo pasa krene da laje i da ga goni. Kad on malo posustane, a vreća mu niz leđa onako nisko bude, razumeš, obesi se jer on ne može to da nosi. A pobratim iz vreće poviče: "Diži, pobratime, ujedoše me psi." Kad ovaj to čuje, on baci vreću na zemlju. Onda ona iz vreće rekne: "Tako ti, pobratime, štjaše mene da prevariš." A ona im odgovori: "Vala, i ti si mene prevario." I onda posle dugog razgovora kaže onaj što je dužan ona 2 novca da će ih on sigurno platiti kad mu ovaj pobratim opet dođe, razumeš? I tako se oni rastaju. Posle mnogo vremena ovaj što je bio u popa u najam, on fino napravi neku malu kućicu, znaš, oženi se. I jedan dan sedeći sa ženom pred kućom, on opazi po izdaleka pobratima gde se uputio pravo ka njegovoj kući, pa poviče ženi: "Ženo, eto moga pobratima. Duža sam mu 2 novca. Sad se već nema kud kamo, jer sam mu ja rekao i obećao da ću platiti kad me nađe. Nego ja idem leći u kući, a ti me pokrij. Pa se prenemaži i jauči i kaži da sam umro. Te će se on onda vratiti nazad." Pa on onda legne u kući onako poleđuške, prekrsti ruke ovako,
A žena ga pokrije i stane jaukati. Kuku meni, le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 l
milost Bog. Zapita je li to kuća toga i toga. Žena kaže, kuku, meni kukavici, evo ga u kući, ne leži mrtav, kuku, meni. Znaš, onda pobratim kaže Bog da mu dušu prosti. On je bio moj pobrat. Mi smo zajedno radili i trgovali. Kako ga nađoh ovako. Barem ću čekati da ga otpratim do groba, šta ću, pa da mu idem na sahranu. Eto, i da bacim barem grumen zemlje. Žena mu reče da će mu, Boga mi, dugo će čekati dokle ga stanu sahranjivati. Znaš, ali on odgovori, o Bože, sačuvaj, ne idem ja nikud, čekat ću ja. Kako bi ja da ostavim moga pobratima? Čekat ću makar 3 dana dokle ga ne sahrane, eto. Kad ona uđe u kuću i reče mužu sve kako je, razumiješ, da ovaj čeka, muž joj reče neka ide popu da mu kaže da je on umro. Znaš, i da ga nose u crkvu, oko koje je po brdu bilo i groblje. Kad žena otide i to popu kaže, pop sa nekoliko ljudi dođe, te onoga, nazovi mrtvaca, metnu na nosila, pa ga ponesu u crkvu, onako na nosilima, i ostave ga na sred crkve da tamo po običaju prenoći. Pa će ga sutradan oni opojati i sahraniti. Kad pop s ostalim ljudima pođe iz crkve, pobratim kaže da je on pobratim ovoga s kojim je toliko mnogo trgovao i soli i leba i jeo, i neće ga ostaviti sama, vala, nego će on ga svu noć čuvati. I tako ostane u crkvi. Onu noć uda nekakvi hajduci, koji su nečije dvore bili poharali i mnogo blago i ruho i oružje bili zadobili. I kad budu pored crkve i vide unutra sveću da gori, reknu među sobom. Kaže, ajde, idemo u ovu crkvu, kaže, da podelimo unutra, kaže, šta smo ovo, kaže, pokrali. Kad pobratim vidi gde ljudi s oružjem ulaze u crkvu, on se sakrije u jedan ugao, a hajduci ušavši unutra posedaju i blago podele. Znaš. Oko svega se oni pogode i namire. Samo ostane jedna sablja, za koju su gde koji od njih mislili da vredi mnogo novaca. Onda jedan uzevši je u ruke, onaj hajduk skoči na noge govoreći. Stani! Stani da vidimo, kaže, da vidimo ovoga mrca, kaže, da ja, kaže, njega, kaže, počnem, kaže, da sečem i da ubadam, kaže, pa da vidim kakva je. Ako mu kaže odjednom odsečem glavu, baš je dobra. Pa onda pođe k nosilima. Ali se ovaj čovek što se pretvara da je mrtav ispravi. Ovako. On se ispravi i reče, mrtevi, kamo te se? A pobratim iz ugla kaže, evo nas, svi smo tu. Kad hajduci ovo čuju, onda ovaj baci sablju. Oni i drugi ostave sve ono što su pokrali, pa skoče i pobegnu, jer su mislili da su to vampiri. Pošto oni daleko odu, onda kaže ovaj harambaša, o, braćo, za Boga, mi hodismo po gori i po svakim mestima i danju i noću. Bismo se s ljudima, udara smo na kule i dvorove, a ni od što se ne poplaši smo do noćas od mrtvih ljudi. Ima li koji junak među nama da se vrati natrag da vidi kako je sad u onoj crkvi? Jedan veli ja neću, drugi veli ja ne smem, treći veli ja bih vala udariti na 10 živih nego na jednog mrtvog. Dok se najposle ne nađe, jedan te reče da će on ići. I on, vrativši se natrag, privuče se polako pod crkveni prozor, da bi nešto čuo i video. A u crkvi pobratimi podelili sve hajdučkog blago i ruho i oružje. Pa se najposle oko 2 novca svađaju. Ma oni se počupaju oko 2 novca. Hajduk ispod prozora ništa drugo nije mogao čuti do viku. Kamo meni 2 novca? Ovaj kaže, daj meni 2 novca. U tome onaj što je bio dužan opazi hajduka pod prozorom, pa brže bolje rukom kroz prozor, te mu zgrabi kapu s glave, pa je pruži pobratimu. A ratosti 2 novca, evo ti za 2 novca, ova kapa vredi 2 novca. Kad hajduk vidi šta od njega bi, on beži bez obzira i došavši družini, polumrtav doviče. Braćo moje, hvala Bogu da pobegu smo. Mi blago deli smo, a sad ustali svi mrtvi. Pa svakome jedva po 2 novca ostalo. A jednome ni to nije moglo izići, nego uzeše moju kapu, te mu dadoše za ona 2 novca.
I onda su malo odmorili i otišli. Pa šta ću ja, takva je bajka. Ja tebi nisam pričao priču o 3 prstena. Pa ti ne znaš tu priču. Joj. Izvini, molim te. Slušaj. Nekakav kralj zaprosi za svoga sina u drugog kralja kćer i pošalje mu pismo gdje traži devojku i uz pismo prsten. Da je veri odmah, znaš. Kad kralju ovom drugom dođe to pismo i vidi šta mu piše, on reče ovome što je doneo pismo, kaže, ja ti, prijatelju, ne mogu ništa odgovoriti dok ne pitam devojku. Da vidimo će li ona pristati. Potom otišavši k svojoj kćeri, kaže joj kako je taj kralj prosi za svoga sina i da je poslao prsten za veridbu. Nego veli ovaj kralj, kaže, ćerko, šta ćeš mu odgovoriti? A ona reče ocu, odgovori mu, ako mi ne donese 3 prstena i jedan od zvezda, drugi od meseca, a treći od sunca, ja ga neću. Kralj kaže sve ovo ovom što je došao pismonoši. Pozdravi svoga kralja i zahvali mu od mene na pitanju i moli ga da mu ne bude žao na odgovor moje osione kćeri, jer joj ja ne mogu ništa koliko je ona bezobrazna. Poslanik se vrati i kaže svojemu kralju šta je i kako i kralj se razljuti i stane misliti kako bi dobavio ova 3 prstena. Hoće da oženi sina čovek. Pa najposle on turi glas po svemu svetu. Komu dobavi ova 3 prstena, da će mu dati polovinu kraljevine svoje i blago nebrojeno. Ali sve za vajdu. Niko se ne prijavljuje da to obavi. Najposle kraljev sin padne u veliku žalost i već htede od jada da se ubije. Kad tumarajući onako, šetajući levo, desno, tako tandaro tamo vamo, gde je bio Bog te pita, zađe u nekakvu planinu i nabasa na jednu babu, gde ukraj puta sedi. On joj nazove pomoz Bog, a ona mu prihvati, Bog daj budi nesretni pa sretni i presretni sine. Kraljev sin kad ovo čuo, on se sačudi čovjek. Šta ova priča, sretni, nesretni, presretni, on. I upita je šta će ovo reći, šta vam ovo znači, gospođe? A ona njemu baba odgovara. Ti si bio propao, ali si naišao na lekara koji će te, ako Bog da, od te muke izbaviti. Tada on poče da joj kazuje šta mu je, a ona mu ne da završi, nego zavika. Dosta, dosta. Ja znam šta ti je, sine, nego uzmi ovu travu što mi je u nedrima, te je u svoja nedra stavi. Raščešljaj mi kose i pusti mi polovinu spreda, a polovinu niz leđa. Pa do doveče ostani ovde kod mene. On je poslušan. Uzme joj travu iz nedara i stavi u svoja nedra, pa rasplete joj kosu koja pade po dolini, sva crna kao ugalj, samo gde koja seda. Pazi, baba ima sigurno 80 godina, a potpuno od crne kose, čoveče Bože. A tad nije bilo farbe da se farbaju babe, razumete? Nego to je bila prirodna kosa. Koja je baba imala crnu kosu tada, to znači da je bila izvanrednog talenta, razumeš? A kad bi, recimo, ispred večeri, reče baba kraljevu sinu. Prvu zvezdu kad ugledaš, izvadi tu travu iz nadara i reci, daj mi Bože prsten. On tako i učini i tek što izreče što mu je rekla, zvezda se uzigra, te predanje prsten pade, zvezdani prsten i u njemu ista ona zvezda. Potom reče baba da pazi kad iziđe iz gore mesec, pa da isto učini. I on učini i prsten mu pade i u njemu mesec. I kad bi ujutru pre sunca, reče mu baba, pazi dobro, kad uspomalja sunce, pa kad pomoli sunce, gledaj ga kroz moje kose.
dokle sasvim iziđe i 3 puta reci: pretvori mi, Bože, od ove kose prsten kao sunce. Te on tako učini. I tek što 3. put zavika, provrže mu se od one kose prsten sjajan kao sunce. Pošto kraljev sin ovako dobavi sva 3 prstena, upita babu: šta sam dužan? A ona mu odgovori: ništa drugo, nego doklen si živ, da se za moju dušu Bogu moliš, jer ću ja još malo pa umreti i nemoj nikome o ovome da kazuješ. Potom joj kraljev sin zahvali, poljubi je u ruku i s njom se oprosti. I došavši doma, kaže sve svome ocu, a on ga s onim prstenima pošalje k devojci. I ona pođe za njega i s njime se po zakonu venče. Dragi moji, čuvajte svoje bake, jer bake čuvaju najlepše priče. Jao, kad se setim kad sam bio mali, u licni mali, kad sam bio pa kod bake, pa sloboda, pa planina. Oj, Bože moj. Siromah i mudri savjeti. Bio jedan čovjek veoma siromašan, pa reče ženi: ženo, meni valja nekud ići, a ti gledaj djecu i to malo ajvana. Ajvan, deco, to znači stoka, krave, ovce, koze, pilići itd. I tako on ode, pa dođe u jednog čovjeka na konak da prespava. Pošto noći, upita onog čovjeka bi li ga primio u službu. Čovjek odgovori: ja bih htio ako bi se pogodili. Onda upita siromaška: da li više voliš da zaradiš 3 dukata tako što ćeš da radiš, ili voliš da zaradiš 6 dukata tako što ćeš da ležiš i ne radiš ništa? Siromašak odgovori: više volim da radim i 3 dukata da zaradim, nego 6 dukata da zaradim, a da ne radim ništa. I pogode se. Služio je dugo i pošto završi svoju službu, gospodar mu plati i siromah ode. Dođe tako u jednog drugog čovjeka na konak, a u toj kući bilo mnogo žena i samo 2 čovjeka. I to jedan jako star. Sva su čeljad govorila sa onim siromahom, a onaj starac je šutio. Siromašak upita onog drugog čovjeka što onaj starac ne govori. A čovjek mu reče: starac neće progovoriti što mu nećeš dati dukat za 1 riječ. Onda siromah izvadi dukat i reče: evo ti, starče, dukat, pa progovori. Starac uzme dukat i kaza: nemoj nigdje ići na konak gdje je mlada žena, a star čovjek. Onda starac ušuti i ne htije više da govori. Onaj siromašak izvadi i drugi dukat, pa reče: starče, evo ti drugi dukat, progovori još 1 riječ. Starac uzme dukat i progovori: nemoj gaziti mutne vode dok koga drugoga ne vidiš da gazi. Onda starac opet ušuti, a siromašak izvadi i 3. dukat i reče: evo ti 3. dukat, pa progovori. Starac uzme i 3. dukat i progovori: šta god hoćeš da uradiš, najprije smisli i razmisli.
siromašak, pošto dade sva 3 svoja dukata, on pođe odatle i dođe na konak gdje je mlada žena, a star čovjek. Oni sjednu pa večeraju i pošto večeraju, odu da spavaju. Žena ne može da spava, a čovjek starac odmah zaspi, a ona mu se počne rugati. Siromašak iziđe u kuću kad u kući stoje 2 čovjeka, pa se vrati u sobu i kaza ženi. Evo u kući 2 čovjeka stoje. Žena kad to čuje izađe i reče: ajte slobodno, starac je zaspao. Onda ovi uđu u sobu, a siromak se ušuti. Ne smije se maknuti i čini se da je zaspao. Tada kažu ona 2 čovjeka ženi: Mi ćemo zaklati tvoga starca, pa ćemo reći da ga je zaklao ovaj što spava tu. Oni zakolju starca, a siromah se privuče i odreže nožem komad dolame. Kad se svanulo, ustane siromašak i pođe, pa sretne ona 2 čovjeka. A oni mu kažu: Zove te kadija, preda se da mu dođeš. a kadija je sudija, deco. Siromašak dođe pred sudiju, a sudija mu kaže: čuješ ti, more, jesi li ti zaklao onoga čovjeka? Evo ovi kažu da jesi. Onda reče siromah: nijesam ja, efendija, već dođoše ova 2 čovjeka pa zaklaše starca. I pošto ga zaklaše, onda rekoše: mi ćemo kazati da ga je ovaj čovjek zaklao, to jest ja. Ja sam se privukao te sam im odrezao od dolame, odnosno od njihovih gaća. Ako mi ne vjeruješ, evo vidi. I pokaže ono što je odrezao. Kad kadija uzme komad i prinese, kad shvati da je to ista dolama koju ovi već nose, kadija reče: znači baš si ti zaklao ovoga starca. Onda reče kadija siromahu: ti hajde slobodno, a vas dvojica ćete ostati ovdje i ja ću vas kazniti. Siromašak pođe i padne mu na um kako mu je onaj starac govorio da ne ide na konak gdje je mlada žena, star čovjek. I evo, umalo glavom ne platih, pomisli on. Od sada ću vavijek slušati riječ starča. Idući tako, dođe siromašak do jedne mutne vode. Pa htjede da zagazi, dok mu pane na um kako mu je onaj starac govorio da ne gazi mutne vode dok ne vidi koga drugog da gazi. Tako da on sjede na obali. U tom naiđe jedan na konju i zaviče: što ne gaziš ti preko vode? Ne smijem, reče siromah. Onda onaj drugi načera konja preko one vode, a voda golema, pa kad je bio na sredini, voda ga skine s konja i odnese. On se utopi, a konj ispliva. Siromah uhvati konja za uzdu i otvori mu bisage, kad bisage pune dukata, te on uzjaha konja i ode svojoj kući. Kad dođe kući, nađe tu svoju ženu i jedno mlado momče, ali žena nije poznala svog čovjeka. Oni večeraju i spreme se da spavaju, a žena leže sa onim momkom zajedno. Sad on pomisli da se njegova žena opet udala, pa uzme nož da ubije onog momka. Dok mu padne na um kako mu je onaj starac govorio: nemoj ništa raditi, već najprije smisli i razmisli. Siromašak se vrati i reče: nek stoji ovo do ujutru dok ja upitam ženu ko je ono. Kad je svanulo, usta siromašak i kaza svojoj ženi: ženo, ko ti je to što je s tobom noćas spavao? A žena mu odgovori: ono je moj sin. Kaže ona: gdje ti je muž? Ili je nekud otišao ili je umro? Kaže žena: ne znam, brate, otišao je u svijet da zarađuje, pa ne znam ili je živ ili je mrtav. Onda siromašak reče: ja sam tvoj muž, a ono je moj sin. Pa joj pokaže bisage sa blagom. Evo, ženo, šta sam zaradio. I tad iznova počnu kućiti se, pa vremenom postanu vrlo bogati. Tako da, deco moja, poštujte i slušajte starije ljude. Oni će vam reći mnogo pametnih stvari koje će vam značiti u životu.
kad god, dok se još za to nije znalo, bio je jedan čovjek koji nije imao ništa osim jedne bašče i jednog sina. Sad oni tu žive i sve timare, ali ima jedna mlada višnja na sridi. Tu otac najviše čuva i voli. Svaki čas je pipa, svaki čas je miluje. Ali to nije bilo dosta. I ta se višnja osuši. Otac kad je to vidio, od žalosti ne zna šta će. Već uzeo sikiru, pa od te višnje napravi veliku batinu. I svako jutro trči po sokaku i mlati s njom po vitru. Mlati on po sokaku prvi dan, drugi dan, pa i treći dan. Sin misli, smirit će se. Ali kad je tu već prošla i nedjelja, a otac svako jutro mlati vitar, sinu dotužilo. Šta je, baćo? Je darenče on ocu. Jeste li vi poludili? Je li šta? Kad svako jutro s višnjovcom po vitru mlatite. Ej, sinko, sinko, nasmija se otac. Ali onako malo i kroz plač. On nekako ovako. Sinko, sinko. Nisam ni ja lud ni pust. Već od muke to radim. Ovo višnju sam najbolje volio i najviše timario, pa mi se ona osušila. Je li je to pravo? Sinko, ja tražim pravdu po sokaku i zato mlatim s višnjovcom da ona drekne ako je udarim. Vidi sad sin da to nije baš tako ludo, pa će onda ocu. Znate što, oče? Dajte vi meni taj višnjovac da ja odem u svit tražit pravdu. Jer ovako mi možemo i umriti, a da pravda ne naiđe. Ja ne marim, sinko, pristane otac i opremi sina na put. Uzme ovaj višnjovac u šake, put pod noge, pa udri po svitu. Ne bil pravda je uknila. Odio on, brodio, odio, brodio, sve vitrove protuko, ali iz vitra nikada vikne pravda joj. Već mu dosadilo i tući ići. Kad je dared, da šanu niku čudnu šumu. A u toj šumi čudnija kolibica i prid njom još čudniji dida. Pred didom zemljana zdila puna vruće krvi. Pa to dida pije i zatim nike mijurove pušta u vitar, s kojim se razlete ti mijurovi na sve strane. Došao ovaj do dide, pa njeg fickac vilištanom. I kako on njeg maznio, a dida skoči. Aha! Kaže, jesi ti pravda? Oma ovaj na didu. A zašto da nisam? Dida će opet njemu. Pa ne vidiš ti ko sam ja? Kaže ovaj, pa ko si? Ja sam taj što živote daje. Vidiš te mijurove što lete? To su životi i ja to svakom dajem bez razlike. Ne gledam ni kome ni zašto, već samo dajem. Pa to nije pravda? Dida misli da će ovaj odmah potvrditi. Ali ti se onaj izbekari. Bome, dida, pametnije bi uradio da nisi jauknio. Meni je babo kazao da će pod vilištanom pravda zajaukati, a ono ne pravda zajauka. Dobro bi bilo, dida, kad bi ti mijurove, oni što se za život muče raskido, onda bi možda ti bio onaj koga tražim. A zašto? Zato što ja pravdu tražim, ociča ovaj i udri dalje po svijetu. Sad nije dugo morao trčati, pa se Višnjovcu opet našlo posla. A Višnjovac je, deco, batina. Došao on u jedan lip veliki salaš. A tu ti pred volaricom gazda i sin. Malo dalje opet jedna mlada kupa dite u svinskom alovu. Gazda se ne stara s mladom, već psuje sina, a ovaj samo tira. Ta oženite, baćo, i mene, i ja bi se ženio. Oma ovaj do gazde i kvak i glavu s vilištanom, a gazda joj. Dakle, i ti si pravda. Na gazdu on odmah. A kaže gazda, zašto opet da nisam? Pa di ti je pravda? Di mi je? Evo vidiš, ovo mi je mlađi sin. Malo je luckast. Pa bi i on da ga ženim zato što je stariji i pametniji već oženjen. Di bi ja luckastog momka ženio? Još se gazda češe. A je li ti, gazda, je li ti ono snaja? Zapita on za mladu što dite kupa. Jeste, kaže. Dakle, žena tvog pametnog sina. Jeste, kaže. E, vidiš, gazda, i još si smio je ukrit pod mojim štapom, a ovog momka ne ženiš. Ti si, gazda, magarac, a ne pravda. Ovog momka oma sutra oženi s jednom pametnom divojkom.
Jel ne vidiš s kakom ti je mudri sin oženjen? Dvoje pametni kad se ne slažu daju jedno ludo. A jedno pametno, jedno ludo, 3 frtalja pametnog. Kad ludo sluša pametno. Nema vize. A sad da nisi je uko, pa on njega. Pa onom bati. Udrio njega i opet traži pravdu. Odio, brodio. I opet se već natukao do mile volje. Dok nije došao na niko čudno ostrvo. A na tom ni kašarena ledina od cvića. Ima tu i mladog korosa i skoro suvog i punog roda, pa ima i kukolja, a sve to kosi jedan slipac. Ne gleda on kuda ni šta kosi kad nema očiju, već di zavati. Priđe njemu vilištanjac ona batina, pa i on po njemu odvali, bu, po onom slipcu. Ali on onako pa krene, joj! Aha, dakle, i ti si pravda. A kako da nisam, onajče, kad sam ja kod Boga nadničar? Kaki si ti nadničar? Ja sam risar koji risa nema i zato sam ja pravda. Vidiš ovo cviće, to su životi i ja to kosim, ne gledam ni ko je ni šta je. Svi su tu jednaki. Kaže ovaj, a ne bi ti mogao to malo pogledati? Kaže, kako bi mogao kad očiju nema? A ti opipaj prija nego što pokosiš. Kad bi ja bio đuturaš, onda bi imao za to vremena. Ali je meni izdato na dan koliko otkosa imam povaliti. I meni je svejedno kakvi su, samo nek su. I to je, brate, pravda. Završi slipac pridiku. Brate moj, privati opet vilištanjac. Da si ti kod mene sluga, ti bi bio đuturaš i morao bi kositi samo suva matora cvića. A ovako ti nisi morao jaukat pod mojim vilištanom. I on slipca makne pošteno u tikvu i ode s te ledine. Sad mu je već dotužilo, pa već ni ne mlati, samo tumara. Išao je sad od nemila do nedraga, prošao je i kuse i ruse, dok nije stigao na jednu veliku planinu. A na toj planini jedan veliki kosati bradati dida. A tom didi i kosa i brada puna svitli kapljica. No ovog će baš odvaliti, pa on didi ni pomoz Bog, ni kako zdravlje, već udari po didi. Dida opet nit ćuti, nit jauče, samo stenje. Jesi ti pravda? Ovaj će na didu. A dida njemu, bome, čitava nisam. A zašto onda stenješ? Zato što u meni ima malo nepravde. A to nepravda u tebi stenje, zapita ovaj. A dida kaže, ne, brate, to nepravda stenje. Kako nepravda, začudi se ovaj. Meni je babo kazao da će pod vilištanom jaukati pravda. Tvoj baćo te nije dobro uputio. Jer šta će biti ako jedan točak na kolima slomije svoga brata, drugoga točka? Pašće u blato obojica. A šta će biti ako jedna pravda tuče drugu? To će biti onda ova nepravda. Svidio? Znaš li ti ko sam ja? Ja kradem suze od svita, da niko ne plače. A ove kapi po meni to su suze. Kad je digod velika suša, ja malo stresem tamo i to je rosa. Pa to je pravda, obraduje se na to vilištanjac. A na to dida odgovori. Ali je tu i nepravda. Zato što ne možem svakog razveseliti. Pa onda i opet nisam našao pravdu. Sad se opet ražalosti vilištanjac. Ovako je neš ni naći. Dok ti s ovim vilištanom mlatiš, ti ćeš uvijek nepravdu naći. Ali ja ću ti pomoći samo ako me poslušaš. Hoće on, sve će poslušati. No dobro, kaže onda dida. Daj te 2 tikve s leđa. A on tikve ušake, izvadi svoje desno oko i nacidi punu tikvu suza. Livo oko izvadi i nacidi drugu tikvu suza. Pa oči natrag, a tikve turi vilištanjcu u uši. A sad idi, kaže, i lezi pod onaj veliki rast. I kad zaspeš, pazi šta ščuti vidit. Posluša on didu, legne pod rast i zaspe s tikvama u ušima. A spavao je, pazi, sve dok ga dida nije probudio. No, šta si čuo i vidio? Oma dida zapita. Šta sam čuo i vidio? Pa on njemu kaže, čim je zaspao, a tu se stvorila šuma, pa žito i kukuruzi, pa ritovi i ledine, i sve tako raste, i sve ima svoje misto, i sve piva, a nigdje čovjeka viditi. Kad je dar devoti 2 brata,
pa se počnu svađati čije će šta biti od tih njiva i šuma. I tu ti se oni svađaju i svađaju. Kad je Dared, došli oni do njegovog višnjovca, koji je sve dosad pivo. Tu ti stariji zgrabi njega i ubije s njim mlađe. A višnjovac jaukne i osuši se. Eto, svega sam to vidio i čuo, kaže on Didi. Ali to ti nije baš dosta, kaže Dida. Sad znaš zašto su svi jaukali pod višnjovcom i znaš di je pravda, pa sad možeš otići i ocu kazati. Nego da bi i drugim ljudima mogao sve to pokazati, uzmi te 2 tikve sa suzama i nek te Bog živi. Kako to stari izustio, njeg nestane. A ovaj sad šta će? Tio mu se zafaliti, a kad ga nema, a on put pod noge i sa tikvama i štapom srično dođe kući. Šta je? Jes našao pravdu, otac, na njega odmah? Jesam, kaže. Ali ne tako kako ste mi vi kazali. Evo, ovo je pravda, pa on ocu pokaže na višnjevac. To, da iđi, sine. Ali se sin ne da. Već odu tikve uši i sve mu pokaže. A onda će. Vidite, žito, voće, trava, svi imaju mista. Svi žive srično i pivaju. Niko ne lomi drugome vrat. I čim su došla 2 čovjeka, odmah je svemu kraj. Među ljudima uvijek ide pravda sa nepravdom. Dobro sa rđavim. Kako to, sine? Ona još ne razumije. Pa tako lipo! Eto, čovjek ima pameti da vidi kako mu lipo žito džika i dite raste. Ali ima pameti da vidi da će umriti. Pa dobro, pa šta ćemo onda raditi? Sad se opet poplaši otac. To da ću ići po svitu s ove 2 tikve i ljudima pokazivati šta je i kako je, nek se uče, na to će sin i oprosti se s babom, pa ode u svit. Išao je sad i tu šta svita prošao. I tu šta puta je tikve u uši za divo. Dok nije naišao na 2 pijanca, koji su mislili da u tikvama vino nosi, pa su i oni oteli. I kad su vidjeli da nije vino, oni odbisa tikve razbiju. Kad su tikve propale i vilištanjac je od žalosti umro. I tako to sad niko ne zna osim mene. Jer je sav onaj svit izumro i samo sam ja još ostao. I ja ne bi još i saživio, ali ja sam tu šta pio i tako uvijek živ i zdrav bio. I da vam još na posljedku kažem, ja sam jedan od ona 2 pijanca što su vilištanjcu tikve razlupali. A poznate me? Nisam je Dared s vama nazdravljo. I ja još vama pripovidam o pravdi, a tuđe tikve lupam. Pozdravite mi Zvonka Bogdana. Aždaja i carev sin. Bio jedan car, pa imao 3 sina. A koliko će? Jednom najstariji sin pođe u lov. Znaš, i kako on tako izašao iz grada, skoči zec iz grma, a on za njim. Znaš, kako zeka ono trči, pa. Te ovamo, te onamo, dok uteče zec u jednu rekavicu. A carev sin za njim. Kad tamo, a to ne bio zec, nego Aždaja. Pa dočeka Aždaja carevoga sina, pa ga prožde. Kad posle toga prođe nekoliko dana, a carev sine dolazi kući, stanu se čuditi šta bi to bilo da ga nema. Onda pođe srednji sin u lov. Pa kako iziđe iz grada, a zec skoči iz grma, carev sin za njim. Te ovamo, te onamo, dok uteče zec u onu rekavicu. A carev sin za njim, kad tamo, a to ne bio zec, nego Aždaja. Pa ga dočeka i prožde. Kad posle toga prođe nekoliko dana, a carevi sinovi ne dolaze natrag nijedan, zabrine se sav dvor. Onda i 3. sin pođe u lov, ne bi li braću našu. Kako iziđe iz grada,
Opet skoči zec iz grma, a carev sin za njim. Te ovamo, te onamo, trta, vrta, ovo, ono. Zec skoči u onu rekavicu. Carev sin ne htedne ići za njim, ovaj najmlađi. Nego pođe da traži drugoga lova, govoreći u sebi, kad se vratim, naći ću ja tebe. Potom, hodajući dugo po planini, ne nađe ništa, pa se onda vrati u onu rekavicu. Kad tamo, ali u rekavici jedna baba. Carev sin joj nazove Boga. Kaže, pomoz Bog, bako. A baba prihvati, kaže, Bog ti pomogo, sinko. Onda zapita carev sin, a gde je, bako, moj zec? A ona mu odgovori, pa sti ovo. Moj sinko, dobri moj, nije ono zec, nego je ono aždaja. Toliki svet pomori i zatomi. Čujući to, carev sin malo se zabrine, pa reče babi, šta ćemo sad? Tu su valjda i moja 2 brata propala. Baba mu odgovori, Jesu, Boga mi, ali nije fajde, nego sinko idi kući dok nisi ti za njima. bako, znaš li šta je? Ja znam da si i ti rada da se otarosiš od te napasti. A baba mu onda reče, O, moj sinko, kako ne bih? I mene je tako uhvatila, ali sada nemam kud. onda on nastavi, slušaj dobro šta ću ti kazati. Kad dođe aždaja, pita je kuda ide i gde je njezina snaga, pa sve ljubi ono mesto gde ti kaže da joj je snaga, kao da je to od miline, dokle je ne iskušaš. Pa kad saznaš gde joj je snaga, a ti onda dođi da mi kažeš, važi? Posle carev sin otide u dvor, a baba ostane u rekavici. Kad dođe aždaja i stane je baba pitati, Ta gde si, za Boga, kuda tako daleko ideš? Nikad nećeš da mi kažeš kuda ideš. aždaja odgovori, Moja bako, daleko ja idem. onda joj se baba stane umiljavati. A zašto tako daleko ideš? Kaži mi gde je tvoja snaga, ja da znam gde je tvoja snaga. Ja ne znam šta bi uradila od miline, sve bi ono mesto ćoki ljubila. Na to se aždaja nasmeje pa joj reče. Onda je moja snaga u onom ognjištu. Onda baba odmah pritisne grliti i ljubiti ognjište. Aždaja kad to vidi udari u smeh, kaže, Luda ženo, nije tu moja snaga. Moja snaga je u onom drvetu pred kućom. onda baba opet ode pa krene da grli drvo i da ljubi drvo, razumeš? Aždaja umire u smeh. Kaže ba, Prođi se, luda ženo, nije tu moja snaga. onda baba zapita, A gde je? a aždaja stane kazivati. Moja snaga je daleko, ne možeš ti tamo otići. Čak u drugome carstvu, kod careva grada, ima jedno jezero. U onom jezeru ima jedna aždaja. A u aždaji vepar, a u vepru zec, a u zecu golub, a u golubu vrabac. U onome vrapcu je moja snaga. Baba kad to čuje, kaže aždaj, To je, Boga mi, daleko, ja to ne mogu ljubiti. sutra dan, kada aždaja otide iz rekavice, carev sin dođe k babi. I baba njemu sve kaže šta je čula od aždaje. Onda on otide kući pa se preruši, obuče pastirske haljine. Razumeš da se ne vidi da je carev sin, jer to su carevi sinovi bili mnogo popularni, da svi hoće traže autogram, ono. I uzme pastirski štap u ruke, te se načini pastir. Pa pođe u svet. Slušaj ovo. Idući tako od sela do sela i od grada do grada, najposle dođe u drugo carstvo i u isto nekog cara grad, pod kojim je u jezeru bila aždaja. Došavši u onaj grad, stane on se raspitivati kome treba pastir. Građani mu kažu da treba caru. Opa, znači ima posla. Onda on upravo ode k caru. Pošto ga prijave tamo na prijavnicu, carevu prijavnicu, pusti ga car, preda se pa ga pita, hoćeš li čuvati ovce? A on odgovori, hoću, svetla kruno. Onda ga car primi i stane ga savetovati i učiti. Ima ovde jedno jezero i pokraj jezera vrlo lepa paša. Znate šta je, deco, paša? To je kad pasu, pa livada na kojoj se pase kao paša. Pa kako izjaviš ovce, znači kad izvede ovce, to se kaže izjaviš ovce, ne mislite da hoće da on izjavi da je ovca. Ne, on nije dao tu izjavu. On nije ovca, on je carev sin. Ali kad izjaviš ovce, znači ti ih izvedeš. Na pašu. One odmah idu onamo, te se razvale oko jezera, one se raštrkaju oko jezera. Ali koji god čoban tamo otide, onaj se više ne vraća natrag. Zato, sinko, kažem ti, ne daj ovcama na volju kud one hoće, nego drži kuda ti hoćeš. Carev sin zahvali caru,
pa se opravi i izjavi ovce. I uzme sa sobom još 2 hrta što mogu zeca u polju stići i jednog sokola što može svaku pticu uhvatiti i ponese gajde. Kako on izjavi ovce, odmah ih pusti k jezeru. A ovce kako dođu do jezera, one odmah odu oko jezera, a carev sin metne sokola na jednu kladu, hrta i gajde pored klade, pa zasuče gaće i rukave, te zagazi u jezero pa stane vikat. O, Aždajo! O, Aždajo! A iziđi mi danas na Megdan da se ogledamo, ako žena nisi. Tako je, deco, nastala opera. Tako su ljudi nekad zvali Aždaje. I tako ti nastane opera. On zvao, o Aždajo, o Aždajo, o Aždajo. I tako ti je nastala opera, šta ćeš? Međutim, da se mi vratimo na priču. Zove on Aždaju, zagazi u jezero. O Aždaju, o Aždaju. Kad se Aždaja odazove. Sad ću, carev sine, sad. Malo čas, eto ti Aždaje. Velika je, strašna je, gadna je. Kako Aždaja iziđe, uhvati se s njim onako po pojaske da se pohrlaju, razumiješ? Pa se ponesi letnji dan do podne. A kad podne prigreje, onda reče Aždaja. Da pusti me, carev sine, da zamočim pustu glavu u jezero, pa da te bacim u nebeske visine. A carev sin odgovori, bre Aždajo, ne kopaj trica, da je meni careva devojka da me poljubi u čelo, još bi ja tebe više bacio do meseca. Aždaja se na to odmah otpusti od njega, otrgne se i otide u jezero. Kad bude predveče, on se lepo umije fino, sokola metne na rame, hrta uza se, a gajde pod pazuho, pa krene ovce i pođe u grad svirajući gajde. Kad dođe u grad, sav se grad slegne kao na neko čudo. Gde on dođe, a pre nijedan njega nije mogao ni da dođe odatle, svi čobani pojedeni. Sutradan, carev sin se opravi, lepo se fino sredi i opet pođe s ovcama ke jezeru. A car pošalje za njim 2 konjanika da idu kradom, onako krijuće, razumeš, da vide šta on radi. Te se oni popnu na jednu visoku planinu, otkuda će dobro vidjeti. A čoban kako dođe, metne hrte i gajde pod kladu onu, a sokola na nju, pa zasuče gaće i rukave, te zagazi u jezero pa poviče. O, Aždajo! O, Aždajo! Iziđi mi na Megdan da se još ogledamo ako žena nisi. Aždaja mu se odazove. Vidiš, deco, Aždaja, a muško. Razumeš? Dobro. Sad ću, carev sine, sad. Malo čas, eto ti Aždaje. Velika je, strašna je, gadna je. Pa se uhvate oni da se rvaju, razumeš, ponesi, rvaj. Razumeš, letnji dan do podne. A kad podne prigreje, onda reče Aždaja. Ta pusti me, carev sine, da zamočim svoju pustu glavu u jezero, pa da te bacim u nebeske visine. A carev sin joj odgovori, bre Aždajo, ne kopaj trica, da je meni careva devojka da me poljubi u čelo, još bi ja tebe više bacio. Aždaja se na to odmah otrgne od njega i otide u jezero. Kad bude pred noć, carev sin krene ovce kao i pre, pa kući onako krenu svirajući gajde. Kad uđe u grad, sav se grad uskoleba, stane se čuditi gde čoban dolazi kući svako veče, što pre ni jedan nije mogao. Ona 2 konjanika još su pre od carevoga sina došla, razumeš, i pripovedila caru sve po redu šta su čuli i videli. Sad kad car vide čobana gde se vrati kući, odmah pozove k sebi svoju kćer i kaže joj sve šta je i kako je. Nego veli, vidi, sutra da ideš čobaninom na jezero, da ga poljubiš u čelo. Ješ čula? Ona kad to čuje, brizne plakati i stane moliti, nigde nikog nemaš do mene, jedinicu oče, pa i za mene ne mareš da poginem. Tada je otac uzme sloboditi, onako malo i hrabriti. Kaže, ne boj se, kćeri moja. Vidiš, mi promeni smo tolike čobane, pa koji god iziđe na jezero, ni jedan se ne vrati. A on evo 2 dana kako se sa Aždajom bori, pa mu ništa ne naudi. Ja se uznam u Boga da on može da Aždaju savlada. Samo ti idi sa njim sutra. Da bi nas oprostio te napasti što toliki svet pomori. Kad ujutru beo dan osvanu i sunce ogranu, usta čoban, usta i devojka, pa se staše opremati za jezero. Čobanin je veseo, veseliji nego igda, a devojka careva tužna suze proliva, pa je čoban teši. Gospođo Seko, ja te molim, nemoj plakati. Samo učini što kažem kad bude vreme, ti pritrči i mene poljubi, pa se ne boj. Kad pođoše i kretoše ovce, čoban putem sve onako veseo, svira u gajde veselo, a devojka ide pokraj njega, pa sve plače. A on ponešto onako pa joj kaže, pa ne plači zlato, pa ne boj se ništa. Ali džaba, boji se devojka Aždaje. Kad dođu na jezero,
Ovce se odmah razvale oko jezera, carev sin metne sokola na kladu, a hrte i gajde pod kladu, pa zasuče gaće i rukave, pa zagazi u vodu i poviče. Ovaž dajo, iziđi mi na megdan da se još ogledam ako žena nisi. A Ždaja se odazove. Sad ću, carev sine, sad. Malo čas, eto ti Ždaje, velika je, strašna je, gadna je. Kako iziđe, uhvate se onako pa srvaju, pa ponesi letnji dan do podne. A kad podne prigreje, tada besedi Ždaja. Da pusti me, carev sine, da zamočim svoju pustu glavu u jezero, pa da te bacim u nebeske visine. A carev sin joj odgovara, bre Ždajo, ne kopaj trica, da je meni careva devojka da me poljubi u čelo i još bi ja tebe više bacio. Kako on to reče, a careva devojka pritrči i poljubi ga u obraz, u oko i u čelo. Onda on uzme Ždaju, dobije snagu i baci je u nebeske visine. Te Ždaja kad padne na zemlju, sva se na komade razbije. A kako se ona na komade razbije, skoči iz nje divlji vetar, pa krene da beži, a carev sin vikne na čobanske pse. Drž, ne daj! A psi skoče za njim, pa ga stignu i odmah rastrgnu. Ali iz vepra iskoči zec, pa nagne preko polja zec, a carev sin pusti hrta. Drž, ne daj! A hrt za zecom, trči, pa ga uhvati i odmah ga rastrgne. A iz zeca krene polako da poleti golub. A carev sin pusti sokola, pa soko uhvati goluba i donese carevom sinu u ruke. Čovječe, carev sin uzme goluba, pa ga raspori, a u golubu vrabac. A on drži vrapca. Kad uhvati vrapca, reče mu, sad da mi kažeš gde su moje braće. Još čuo? A vrabac mu odgovori, hoću, samo mi nemoj ništa učiniti, molim te. Odmah iza grada tvojega oca ima jedna rekavica i u onoj rekavici imaju 3 šibljike. Podseci one 3 šibljike pa udri njima po korenu. Odmah će se otvoriti gvozdena vrata od velikog podruma. U onom podrumu ima toliko ljudi, i starih, i mladih, i bogatih, i siromaha, i malih, i velikih, i žena, i devojaka, da možeš naseliti čitavo carstvo. Onde su i tvoja braća. Kad vrabac to sve iskaže, carev sin ga odmah za vrat uhvati i udavi. Jer je u vrapcu bila snaga od Ždaje, ako si zaboravio. Car glavom bejaše izašao i popeo se na onu planinu od kuda su oni konjanici gledali čobana, te i on gledao sve što je bilo. Pošto čoban tako dođe glave Ždaji, počne se i sutom hvatati i on se lepo umije, uzme sokola na rame, hrta uza se, gajde pod pazuho, pa svirajući krene ovce i pođe dvoru carevu, a devojka pored njega još u strahu. Kad dođe u grad, sav se grad slegne ko na čudo neko, razumeš ti? Car koji je sve njegovo junaštvo gledao s planine, dozove ga, preda se, pa mu da svoju kćer, te smesta u crkvu pa ih venčaju. I ulično veselje za nedelju dana naprave. Potom se carev sin kaže ko je on i otkud je, a car se onda i sav grad još više obraduje, pošto je sad to carev sin, nije čobanin. Pa pošto carev sin navali da ide svojoj kući, car mu da mnoge pratioce i opravi ga na put, razumeš? Kad budu kod one rekavice, a carev sin zaustavi sve pratioce, pa uđe unutra te poseče one 3 šibljike i udari njima po korenu, a gvozdena se vrata odmah otvore. Kad tamo, a to u podrumu svet Božiji, onda carev sin zapovedi da svi izlaze jedan po jedan i da idu kud je kome drago, a on stane na vrata. Izlazeći tako jedan za drugim, eto ti braće njegove. On se s njima izgrli, izljubi. Kad već sav narod iziđe, zahvale mu što ih je pustio, izbavio i otidu svaki svojoj kući. A on sa svojom braćom i mladom ode kući svome ocu i onda je živeo i carevao do svoga veka. O, čoveče. Da? Simpatičan mladić. Svaka čast. Stvarno svaka čast. Mislim, kako je uhvatio pa golub, vrabac, pa krmence, pa... Ti čoveče. Neverovatno.